Ale. Recording. Recording in progress. Tako je, bre. Evo viš, Bral ima neku pozadinu, brate, baš ovako privlačno. Ja ne vidim Brala. Evo ja ga. Kako mene? A evo ovdje smo svi. Šta je to neka reklama za... Pa vidiš, svi su se zamislili, kao, traže odgovor na pitanje. Koliko si tražio ovu sliku da je staviš za pozadinu? Ne, imam je već snimljeno ono kao i onda sam izupao sad. Ja ću biti ovaj Bosićić vamo, desno. Bar mi liče. Ovaj Del Piero. Da, Maldini, Del Piero i ko je ovaj Leo, ne znam. Bobo. A desno je iza njih, nisam siguran. Isekao su desno. Bobo. Bab. Nek bude Bobo. Nek bude Bobo. E, pa tako. Dobro. Ja zaboravim kako sad ovo sad. Sad ja treba da uzem nešto u ruke da... Da dodeliš jednom ili drugom. A, da, da. Dobro. Ovako. Ajde, Cigo, biraj ruku. Uvek promaši onaj koji pogađa. Tvoja desna. Moja desna. Klasik. Kita. Kita. Nikad nikom. To znači da je Mare prvi. I da dobija neparna pitanja. I možemo da krenemo. Opa. Evo ovako. Tvoj hint Marušiću je zadnji ples. Četiri, dobro. Koji igrač je uspio da veže 4 prstena za redom u NBA ligi? A bio je član Last Dance ekipe Chicago sa kojim je osvojio 3. Znači Last Dance bio je član one druge od 96. Jojović. Hajde dalje, nek bude. Dobro, Cigo. Nabrojao sam petorku, ali nemam pojma. Ono. Neću da lupam dalje, brat. Nek proba Marušić. Ponuđeni za Marušića su Longley, Steve Kerr, Dennis Rodman ili Ron Harper? Ron Harper. To je netočan odgovor. Znači, Longley, Kerr i šta si rekao? Rodman i Harper. Mislim, ako hoćeš da kažeš isto što Harper ima. Harper nije, brate. Ajde, reći ću... Ajde, nek bude Rodman. Ne, tačan odgovor je Steve Kerr. Kerr je prešao u Sanio i osvojio sljedeće godine. Eto, vidiš, to nisam znao. Mislim, nisam znao ništa ne za jednog. Ja nisam znao sve to, ja sam račun Houston. Ja mislim da je ovaj bio u Houstonu, brate. Jebik. Morat će neko da piše, nemam papir. Ako neko da ima papir, da. Ja nemam. -2, jel? Pa, minus 2. Bio bi dobro da uzmeš papir, ali dobro. Ajde, nema veze. Ako nemaš, nema veze. Da. Hint za Cigu. Prva godina i odmah nagrada. Pa 4, ajde. Kad idemo u tom smjeru. Pa, ajde. Ko je bio prošle sezone, ili ti prošle godine, ko je dobio nagradu za rukija godine u NBA u prošle godine? Pa... Dalje. Dobro. Ne znam da li je ko je ruki, brate. Čekaj. Ajde, dalje. Dobro. Dobro. Ponuđeni za tebe, Cigo. Uh-huh. Zion Williamson, Ja Morant, LaMelo Ball ili Anthony Edwards? Reći ću Edwards. To je netočan odgovor. Marušiću. Ja Morant. Ni to nije tačan odgovor. Tačan odgovor je LaMelo Ball. LaMelo Ball. Da, a Ja Morant bio godinu pre. Da, to sam da htio kažem, Morant nije bio... A ja jebi ga je sad. Da, pa jebi ga. Ja nisam htio da... Teo sam prvo, je bilo pitanje zamišljeno da budu... Ko je bio pre, ne prošle, nego pretprošle, ja rekao, ajde, to će biti teže. I onda rekao, ajde, malo ću da u ponuđenima otežam. -4, kao Ćiro Blažić, brate. -4, nije dobro krenuo. Idemo dalje. Marušiću, za tebe hint. I crni kontinent igra. Što sam u bluru, brate? 4. Ne znam, stavno. Četka si u bluru. Ovako, pitanje za tebe. Pošto se sad dešava... ovaj AFCON, Klub afričkih nacija.
ko je najbolji strelac turnira ikada? Znači, ko je najbolji strelac turnira ikada? Ko je najbolji strelac turnira ikada? Tako je. Bravo za pitanje. Idemo nepopularno, ali moram da kažem. Ahmed Hasan. Ahmed Hasan nije tačan odgovor. Cigo. Neka glava je bitna. Samo sad, evo, pošto Mare više ne može, mogu i Douglas da razmišljam. Možeš. A da li da kažem? A možeš i ponuditi? Pamet, tako, Samuel Eto i ta ekipa, razumeš. Ajde, ponuđeni. Ponuđeni za Cigu su Didier Drogba, Samuel Eto, Hosam Hasan ili Mida. Misliš Mido? Mido, da. Ajde, reći ću Samuel Eto, kad sam već krenuo. Samuel Eto je tačan odgovor. A da. Zato što je imao je dobru repku duž cele svoje karijere, razumeš. Da, nije nešto, mislim, nije nešto puno gola, ja se lupio, dobro, 12 je valjda, ako se ne varam. Ne ja znam koja je... Najgore takmičenje u istoriji takmičenja. Da. Bolje pitanje da je bilo koji je rezultat najčešći ove godine na Kupu Afričkih nacija. Svaka utakmica 1-0 bila prvi. Brate, prvih 12 tekmi je bilo 9 golova, ja mislim. Tako nešto. Ili prvih 9 tekmi, 12 golova. Pula je bila i bio bez veze skroz. Užasno. Mislim da je rezultat minus 8, minus 2, ali... Ne. Ja sam išao na ponuđene, brate. Ali Mare uložio. Aha, da, ti si lupio odmah, da, okej. Okay. Pokušavam da budem fair, ali ne ide. Odmah. Dobro, ovako, hint za Cigu. Brzi Srbin, brzo otišao, još brže se vratio. Aj, jao, idemo, ovo je neki bogavac, razumeš, aj čeči. Ovako, pa bio si blizu. Nenad Lovatović je otišao u koju državu da vodim fudbalski klub u kojem je dobio otkaz posle 3 meseca vođenja tog kluba? A to je sad ova zemlja, sad samo koja je, jebiga. Pa, da li je Saudijska Arabija, da li je Katar? Da, ajde, reći ću Saudijska Arabija, nek bude. Saudijska Arabija je tačan odgovor. Koliko ti uložio na ovo? 4. 4 za sada. Sad imaš 2 onda. Tako je, bre. 2, Marušić, minus 8. Dobro. Evo ovako. Sljedeći hint za Marušića. Domaćini finala. Na popuši kurac. Pa moram da se vadim, brate. Moram da se vadim. Nemoj još. Idemo na 6. Moram da se vadim. A? Moram da se vadim. Idemo na 6, ajde. Dobro, evo ovako. U kojem gradu ćemo gledati, ako sve oko korone prođe kako treba, finale Lige šampiona 2022. godine? Ne znam, dalje. Uf. Što si rekao dalje, čekaj. Ajde, čekaj ću ponuđenje. Dobro, Marušiću, za tebe ponuđeni. Pod A, Madrid, pod B, Berlin, pod C, Sankt Petersburg, pod D, Moskva. Šta je drugo? Berlin. Dobri ponuđeni, jer šta sam se dvomio, oba su i dalje tu. Pa ne bude Sankt Petersburg. Sankt Petersburg, tačan odgovor. Tačan odgovor i... Pazi, bilo mi je previše... previše obskurno odnosu na ovo da bi ga stavio. Pa dobro, da. Dobro, jesu. Pa... Sutno sam samo zato Moskvu, ali kao Moskva bio je 2008. Da li može to ti najbolje već, znaš? Ja najbolje znam kad je bio Moskva. Rezultat minus 5-2. Ako je dobra matematika. Da. Dežavljujem se. I tako, hint za Cigu. Mi poslali Portugalce, a ko je, pa sad prazno. Da, u gol, da. Čao. Ko je bio sudija, brate? Ajde, četiri. Ovako. Mi smo bili ispred Portugala u grupi u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. A koja reprezentacija je, pod navodicima, poslala Italijane na Portugalce u baraž? Znači, ko je bio ispred Italije u grupi?
Da, neko ih je. Ispred Italije. S kim su oni igrali? Je, o, te život. Ha, ajde. Da, dalje. Marušiću. Evo da se vadiš, ajde. Švedska. Švedska. Nije tačan odgovor. Pa se opušim. Sad ponuđeni za cigu, tako. Ja vam. Jesi ti četiri uložio cigo? Da. Dobro. Ponuđeni za tebe su Švajcarska, Češka, Ukrajina ili Švedska? Ajde, nek bude Švajcarska. Švajcarska je tačan odgovor. Švajcarska je tačan odgovor. Nisam. Italijani su bili iza njih, ali nisu direktno Švajcarci uticali na taj ne prolaz Italije, nego u poslednjem kolu, pretposlednjem, da li su igrali remi Italijani sa Irskom, ne sa Irskom, sa Severnom Irskom tamo. Tako nisam se sjetio Švajcarske dok nisi rekao. Pa, eto da. Znači, sad je Ciga na 4, a Marušić na minus 9. Da. Dobro. Ovako. Hint za Marušića. Opet košarka u zemlji košarke. Oj, jebe. Pa nek bude 6. Pa nek bude 6, pa normalno. Pa normalno. Sad će do kraja biti 6. Pa dok Beograd... ne dođem. Dobro. Beograd će opet biti domaćin Final Four Euroligije 2022. godine. Kad je to poslednji put bio Beograd, ko je osvojio taj turnir u Beogradu? A, to je bilo... Pa skoro je bilo. To je mali hint. U pičku materinu. To je osvojio... To je osvojio... Blokirala mu slika, vrate, vidio. Čekaj. Efes. Efes nije tačan odgovor. Mršu, kurac. Šta smo da radim, da gađam ili da ne gađam? Pa ne znam. Ne znam šta ja ti kažem. Ajde, reći ću nešto. Imam tri tima u glavi, reći ću... Verovatno su sva tri tima u ponuđenim ovim. Da, zato ću reći, ajde, bude... CSKA. Nije ni CSKA. Tačan je Real Madrid. Ne bi rekao, to mi nije bio tim u glavi. A gdje su dobili Efes u finalu? Ne, dobili su Fener u finalu, ako se ne varam, ili u polufinalu. A još dve koje su bile su Žalgiris i CSKA. Dobro, teo sam CSKA, Olimpijakos ili Fener, to su mi bile tri ekipe. Eto. Marušić 15, Ciga na minus 2. Minus 1. Minus 1, dobro, eto, Osta minus 1. Stižemo, dobro, bre, stižemo. Dobro, dobro. Evo ovako, hint za cigu. Čekam tebe da ostvarim jedan davni san. Ajde, 4. 4, dobro. Koliko sezona Partizan čeka da opet osvoji titul u oba ligi? O, sad, to je broj. Mislim, koliko računam da, kao, da osvoje ove godine... Da, nek koliko... samo, mislim, tanka je linija između lupa 6 i 7 ili 8 i 9 razvoje. Tako da ću reći dalje. Jer nemam pojma. Dobro, Marušiću. Gleda se sezona 2021-2022, tako da je ovo sad. Kako krenu da kažeš, 2011. Da, gleda se ova sezona, da. Da, 10. 10? Nije tačno. Ja, ne, smešno, zato što može da sačeka, bog te, ne moraš još da se vadiš, ne znam, i dao smo na pola, jebote. I sad su pogođeni 7-8-9-10. Sigur. 10, nije 10. 6, 5, 7 ili 8. Ajde, 7 kad sam već bio. Pogrešni brojevi, izvini. 6, 9, 7 ili 5. 7 i dalje. 7 i dalje, nije ni 7. Nije 7. 9, 9 godina. 9 godina. Ja sam mislio malo manje, ali 9 godina. A Marušić očigodno nije mislio. Mislio je da je prošlo dugo vreme. Bio je bliže, ja. Bio je bliže, da. Da. Dobro. Ne znam koji je sad bilans u bodovima. 12.
Poslednje titulo je bilo 2012-13. Pa ja sam mislim da je 11-12, mislim da je Maccabi već. E pa Maccabi je 11-12. I onda je Partizan 12-13. Jebi, pa Maccabi je bio i otišao. Evo ovako. Za koga je sljedeći hint? Za mene. Za ovako. Pohapsili pola grupe. Kako se zove navijačka grupa Velje nevolje? Popuši mi kurac, četiri. Šerif je ove sezone upao u jako tešku grupu u Ligi šampiona, ali sa koliko bodova su izašli na kraju iz te grupe? Malo igra reči svuda, nije uvek Velja nevolja, Marušić. Tu se sad sabirao, tu zima. Neka bude 8 bodova. 8 bodova. 8 bodova nije tačan odgovor. Ajde, ja ću da gađam. Pa šta bude, reći ću. Imali su ovdje dve pobjede. To je ova grupa Real Inter, je li to? Reći 7. 7 je tačan odgovor. Jebem ti, mater. Krenuli ste s pobjedama, brate. Ja ste igrali 2x s ovima drugima, jebik. A je li onaj iz Kusenburga, brate, da, one golove su lude. A, da. Dobro. Ne znam koliko je bodova i dalje. Ja sam imao Maruš... 3 i sada koliko sam dobio, ne znam. Dobio si 4. 1 ima. 1, brat. Ja imam minus... A Maruš minus 20. Da. 19 bi trebalo da imam. Nek bude... Hint za Cigu, transfer. 4. No, doskorašnji igrač Ajaxa, David Neres, ima novi klub i novu destinaciju. Koji je klub u pitanju? Šaktir. Ja sam dao pitanje u pičku. Pitanje je. Jebiga. To je novi Tyson. Pa i... Nad. Tyson koji je, šta je, Španac? E, jedno pitanje, jedno pravo. Marušića, slučajno se namestilo, ali tako je. Hint za Marušića, nema sreće za Đokovića. Daj se. Kako se ovu sudije na sud? Ne, stavim. Koja igračica igrava mix dubl sa Novakom? Pa znao bi sudio, a ovo pitanje neće znati. A vidi, ona mu mogla da dođe do olimpijske medalje na... To je to, na olimpijskim igrama. Ne znam kako se zove. Pa ja ću reći da se zove... Jelena Đoković. Ajde, reći da je Danilović. Nije ovoga Danilović. A jebi ga. Ponuđeni za Marušića. Nina Stojanović, Aleksandra Krunić, Olga Danilović ili Danka Kovinić? A sad znam. Kovinić. Krunić. Pa nije ni Krunić. Nije. Nina Stojanović. Ujema. Nikad to. To riba iz Indije. Pa da. Sljedeći hint za Cigu. Ovako. Kratko i jasno. Zimski sport. Ma 4. Ko je ovogodišnji osvajač četiri skakaonice? Ovaj, kako se zove? Kobayashi. Može samo pre... A? Kobayashi. Jeste, Kobayashi. Ma popuši ga, Cigo, i ti Kobayashi, brate. Jebi ga, brate. E, jeste videli da se Jamajka plasirala u bobu, brate, na zimske olimpijske igre? Opet. U plivanje. U bobu, brate. U bobu. Ovo. Pa dobro. Je to prvi put posle... Pa posle filma prvi put, da. E, pa dobro, onda do ja. Ja sam mislio da su imali možda još... Kao. Mislim da nisu. Postao popular. Dobro. Hint za Marušića, tako? Da. Za Marušića, čudo neviđeno. Ma 6, brate. Pa dobro, to je samo treći pitanja, 6. Ovako. Slušaj dobro. Ali dobro slušaj ovo pitanje. Koja država se kvalifikovala za svetsko prvenstvo u fudbalu 1950. ali odbila da igra
to prvenstvo. Zbog manjka vremena za trening, para za put, ali pre svega, jer im nisu dozvolili da igraju Bosonogi. Pa dobro. Dalje. Tu može da bude puno. Vidio sam sad na Afričkom kupu nacije da je Gabon išao čamcem u Kamerun. Pa i Venecija mora do stadiona čamcem. Brate, rekao bi za ovo Zair, ali će reći dalje. Ponuđeni za Maruša. Da kažem, ali nisam te izgleda majmu. Pa dobro, 50-a je, 1950-a je. Šta mi znači? Pa dobro, čisto, ne znam. Ne znam šta kao nije još doktor Pongo, šta? Da. Pa nije ovaj što smo migrali protiv njih. Ponuđeni za Marušića. Haiti, Indija, Kuba ili Egipat? Haiti. Nije tačan odgovor. Šta je ostalo? Kuba, Egipat i... Kuba, Egipat, Indija. Ajde, nek bude Egipat. Nije ni Egipat. Odgovor tačan je Indija. Dobro. Ima smisla, mislim. Pa malo, kao ne znam. Ali baš je to kao Bosonogi, jer da li je fora bila da su smeli Bosonogi da igraju na olimpijskim igrama 48. To su im dozvolili, a nisu smeli 1950. I onda je uletao Gianni Infantino i rekao je ne. Nećete moći, bosi, mora svako od vas kopačke da nosi. Posirimuje, brate. Do jaja. Hint za cigu. Do evropskog trona. Četiri. Koliko puta je Italija do evropskog trona igrala produžetke u nokaut fazi poslednjeg evropskog prvenstva? Ajde, reći ću. Tri. Tri je tačan odgovor. A sam podvalio. Nisu igrali produžetke samo sa Belgijom. Švicarska, Španija i Engleska jebi. Kako? Švicarska, Španija i Engleska. Ne, Austrija. Austrija. Isti. Isti kurac, dobro. Hint za Marušića. Brzina na stazi. Normalno. Dva, ne znam. Pa dobro, pošteno. Ko je trenutni osvajač MotoGP-a? Zove se Aki Kaurismaki. Nije Aki Kaurismaki, zove se... Aki Kaurismaki. Joj, ima neko glupo ime, četiri slova. Dalje. Dobro, Cigo. Znači, sad ja moram da pucam. Pa dobro, prvi put sam čuo za Mira u kvizu, kad ste rekli Mir, sad neću reći i on. Rekao sam Dovizioso, ispalio sam se. Šta još koga znam? Markeja. Ajde, reći ću, nek bude Dovizioso, da me Gaša pljuje. Nije Dovizioso. Dobro. I za Marušića. Za Marušića ponuđeni. Joan Mir, Fabio Quartararo, Jack Miller ili Francesco Bagnaia? Ma, Rafa Mir, brate. Bagnaia. Joan Mir. Nije Joan. Joan Mir, Quartararo. Aj, joj, brate. Dobro prezire, brate. Pominjam se jedno mjesec dana Quartararo, mislim da ćete znati. Mislim... Gdje se spominjalo? Da, pratim. A ovo je najlakše pitanje iz MotoGP-a, trenutno. Pa da. Gotovo. Ona... Meni je svako najteže. Pa jebik. Ovako, hint za cigu. Nameštena liga, svake godine novi šampion. Četiri. Ko je trenutni lider turskog prvenstva u fudbalu? Trenutni lider? Pa ajde nek bude četiri kluba, a možda ima i pet. Dalje, brate. Marušiću. Trabzon. Tačan odgovor, tako je Marušić. Svaka čast. Trabzon, da. Trabzon, a nešto, ne znam, u prve tri, četiri ekipe nema ni Galate, ni Fenera, Bešiktaša, ne znam ko je drugi. Nije Konjaspor, je tako, ne znam. Da. Ludosti neke, ono, koga Erdogan voli te godine, taj šampion. Kao Vučić, vago. Pa, tako. A samo Vučić ima dva izbora, ovaj ima malo više. Pa, dobro je, viga.
Hint za Marušića. Spasio tatu. Pokušavam da smislim o čemu je ovo pitanje. Ajde šest. Da vidimo. Koliko glupo zvuči. Ovako ide pitanje. Pre nekih mjesec dana dešava se sljedeća priča. Tata uvodi... Aha, znam odgovor. Znam ja. Koincensao. Jeste. Da završim. Tata uvodi sina pred kraj meča. Sin mu donosi pobedu golom u nadoknadi vremena. O kojem treneru, to je porodici, se radi? Koincensao. Tako je. Eto. Šest bodova, bre. Idemo. Sišao sam za minus. Jel Giovanni Simeone bio pod Čaletom u Atletiku? Nije. Pa još, ali je Simeone u ponuđenim odgovorima. Mislim, morao sam da... Nije bio. On je ovaj bio samo Fiorentina, Genova, Verona. Ja sam prilično siguran da je na 6 mjeseci skoro bio u Atletiku. Aj sad ću da imaš. Rok, treba provjeriti, ali znam da ga je bio nešto, sad kad je ono dao na 2 utakmice, ono 2 hat-trika, kada je bio u fazonu Simeone, kao mogu bi da ga dovedem, ne znam, nije. Gledaj, sad ću da nije bio malo mu je. Pa ne znam koliko imaš bodova. Nek se sračuna na snimku kasnije. U komentarima. Koliko imate poena na kraju? U komentarima. Pa da. Ja sam ovako. Posle Neresa i Kobayashi, ja u fazonu sam bio, sad sam u plusu, sad mogu da lupam. A možda zajebavaš. Ovako, hint za tebe, Cigo. Još familijarne fuce. Ma, sad može 10. Pa, ne može 10. Može 6. Pest. Legendarni futbaler Abedi Pele ima 2 sina futbalera. O kojim futbalerima, to jest o kojoj braći je reč? Pa, brate, imamo braću Aju i to je to. Je to tvoj odgovor? Da. Da, braća Ju je tačan odgovor. Da, ne znam, izmišljao sam ponuđene. Ivo je... Kantara i ovo i tako, te zebancije. Da, je bi... Kantara je Žoržinja tata. Mazinjo. Mazinjovi, da. Da, ovako, dobro. Sljedeći hint za Marušića, premijer Liga. 6. Ma 6. Normalno. Ko je trenutno najbolji asistent u Premier Ligi? Ko je trenutni lider u fantaziji u Premier Ligi? Trenutni asistent, najbolji asistent u Premier Ligi. Ma znam ja. Aleksandar Arnold. Jeste, tačan odgovor. Aleksandar Arnold. Dobro. I poslednje 20. pitanje, pre pitanja za Cigu. Hint. Najskorije sportsko prvenstvo. A, joj, ovo neću znati, nema šanse, ali 6. 6. Koja je jedina reprezentacija koju je Srbija pobedila na ovogodišnjem rukometnom evropskom prvenstvu? A, dobro, Ukrajina. Da, dobro. Eto, to je to. To je to, to je bilo to. Od kviza ima još finalno pitanje. Mislim, daj, nema, ne znam šta da... Za 100 bodova. Da. Za 100 bodova. Evo, ovako, dobro. Finalno pitanje za 100 bodova. Ko je drugi osvajač Lige nacija? Aha, okej. Okay. Znam prvog, pa mislim da znam i drugog. Ja ću reći, čekam ovog, opet moja slika blokirala. Pa da, razmišljaj. ja ću isti. Čekaj. League of fucking Nations, League of Nations je osvojio Deutschland. Ja ću reći. Dobro, ti. Francuska. I Ciga je potvrdio potpuno pobedu u ovim tačnim odgovorom. Da. Pa je bih. Koga su pobedili? Eto. Srbiju, bre. Eto. To bi bio današnji kviz. To je povratnički kviz. Sviđa mi se, zato što malo dosta kuce, malo si krenut basketom i posle zimski sportovi, motor i on samo kuce. Pa gledaj, bio je zimski sport i motor, ima 12 fuca i ima 6 basketa, ja mislim, tako nešto. I u 4 basketa. Mislim da preće biti 4. Ja sam napravio 17-18 pitanja, krenulo je malo miks i onda ovako 15 pitanja za redom puta. Znaš kad sam napisao ovo? Ono,
u sat vremena pokušavam nešto razmišljam, bojim na telefonu i kao iskucam bukvalno. A da, bre, možeš se samo, neću da silim. A samo da razmišljam o tome, da, ono, glupo ovo je. Tako da... Znači ja znam što govorim, pa ćemo pikati. Pa ja ću da, ja imam možda, nemam pojma. Ja sam pri kraju, bre. 11. Da. Evo, bilo dobro, gledam danas ovaj rizik ili oprez i ovako, pitanje ovako, ko je bio ruki u NBA-u 17. 18. Joko, je mamu za malo da ono isto pitanje danas da vas pitam. Mislim, nije za malo, godine je razlik. Ja čak imam pitanje za šampiona. Za najboljih strelca Kupa Afričkih nacija, ja mislim da imam. Pa ja rekao, ajde, aktualno. Sve sam, bukvalno sam sve uzimao aktualnosti, evo ovo, gde će biti finale, šta je sad se skoro desilo. Stavio sam gde se održava Kup Afričkih nacija, ali ja to kad sam pravio, kup još nije ni počeo, ali... Da, pa dobro, da. Sad već svi znaju, valjda. Pa dobro. Ovo, dobro, pikat će se. Imamo još malo vremena, tako da gasi. Eto, dobro. Ljudi, šta da vam kažem? Bilo mi je drago. Takođe.